Zašto se više time baviš? Šanse su ti prošle. Šta? Izvinite, mogu nešto da pričaš ti? O, Bože, Nokautira. Koliko ja pratim vašu karijeru, vi ste sa 53 godine dobili šansu drugi put kada ste ušli u ovo takmičenje. Tako je. Zašto ja ne bih mogla dobiti drugu šansu? Zbunjena. Ti si ko štele u šarena vrat. Mislim da ste pogrešili, ali... E, mi mislimo da nismo. I šta sad? A, dobro, ništa. Stilizovana. Haljina ti je fantastična. Baš smo ovdje komentarisali, pogotovo ove glumice, vastavice. Kao da je eksplodirala petarda. Nije tačno. Kao da je uletjela među jato golubica. Zvezde Granda. Subota u 21. Na prvoj.